Diplomirani mašinski inženjer, odličan šahista, čovjek širokog obrazovanja i istih takvih interesovanja. Sada jedan aktivni penzioner, a pre svega srećni pater familias. To je gospodin Žarko Bukumirić. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Ovo što sam rekla da ste aktivni penzioner, viđemo vas i na ulici i čujemo za neke vaše rezultate i baš zračite dobrim raspoloženjem i nekom životnom energijom. Niste kao penzioneri oni pravi kako mi zamišljamo, a ima ih i stvarno ne samo da zamišljamo, mrzovoljni, neraspoloženi, ne znaju šta će sa sobom. Taman posle. Treba imati optimizam stalno da bi bio zadovoljan sobom i da bi drugi bili zadovoljni sa nama. A vi ste lepo svoje penzionerske dane organizovali? Da, da, penzionerski dani su osmišljeni pre nego što je krenula da teče penzija. Sa suprugom sam napravio jednu malu kućicu van grada, tamo mala bašta, voćnjak i zelenilo i zabavljamo se time da nešto radimo na zemlji, nešto oko kuće i tako osmišljavamo. Da. I vidite da plodove svog rada, je li tako? Da, da, obavezno. Sve je to prerađeno i ekološki, kako bi se reklo, zdrava hrana bez hemikalija, što je vrlo značajno. Organska, kako organska, kažu sad. Organska, da, organska. Da. Rekli ste mi jednom da niste baš pravi palančanin, kad sam vas ja zvala u emisiju i kažete pa nisam ja baš pravi palančanin, kako to, kad ste tolike godine ovde? Pa rođen sam u Velikoj Plani, a najkraće sam živeo tamo. Došao sam u Palanku 1960. godine kad sam upisao gimnaziju i to sam. Roditelji nisu mogli, otac sa službom, da dođu sa mnom, tako da sam se ja otisnuo u svet, tako reći, u 15. godini. Kao učenik gimnazije bio sam malo ustrašen novom sredinom, novom klimom, pogotovo u holu, 4 stuba, ide se okolo stubova, strogoća, strogost profesora, visok nivo škole, me uplašio. Pa sam zapeo sve snage da postignem neki rezultat da bi se malo ohrabrio. I to mi je bilo uspelo. Da, da, sigurno. A pre gimnazije u Plani ste živjeli, je li tako? I kako je izgledalo detinjstvo? Reći vam, u Plani kratko. Otac je moj železničar. I po potrebi službe je premeštan u razna mesta po Srbiji i na kraju dobio je Veliko Orašje kao mesto službovanja i tu smo se smestili, porodica, sestra, majka, otac i ja. I ja sam u stvari u Velikom Orašju završio osmoletku, 8 razreda škole osnovne i potom se prebacio u Palanku i postao gimnazijalac i tako dalje. Da. A kako je izgledalo detinjstvo dece čiji su roditelji radili na železnici, tu pored pruge, pored vozova? Tu je bilo veoma interesantno. Dan je bio kratak da se proživi sve što se htjelo. Da se sve radoznalosti zadovolje. Tu su dolazili vozovi, dolazili su ljudi koji kartiraju robu za dalje. Pogotovo tamo sa sela su kartirali grožđe, povrće i tako dalje za Dalmaciju, za Split. Pa onda tu su bili oni prevoznici sa špediterima i konjima. Pa baš pa onda, živopisno ovako svega i svačega. Šljunak sa Morave se dovozio i tovario na vagone. Mi deca smo tovarili šljunak za nagradu da upravljamo konjima do Morave posle toga. Naravno, roditelji nisu baš to blagonaklono odobravali, ali išlo se. Da. A moglo i da se zaradi verovatno nešto, neki džeparac mali? Ne, nisu. Da, prvi džeparac sam do duše zaradio tamo, ali na drugi način. Potrebni su bili one gajbe, oni holandezi, kako se to onda zvalo.
i ovaj, da se nije bilo heftanja kao što je to sada, nego ukucavanja sa eksečićima. Jedan komšija je napravio neke ramove i dobio daske i unajmio nas mlade da ovaj, to pravimo, a da on kontroliše kako se to radi. Ja sam prihvatio, još jedan moj drugar iz tog vremena, i počeli smo ubrzano da pravimo i on nas je nagrađivao u novčanom. A to je bilo divota, onda sladulet, ono, to je moglo da se zaradi. Sopstvene pare, zarađene sopstvene pare. Ali se oprezno trošilo tada, nije to kao kad dobijemo. Da. Drugačiji tretman kad se... Drugačije, mnogo se drugačije. Kasnije kad sam ja postao roditelj, kad su moji sinovi na sličan način zarađivali novac, mnogo se različito trošio novac koji dobio od roditelja od onoga koji oni sami zarade, recimo u Baničini branje, trešanje i tako dalje. To je bilo strogo, višanje, da. To je strogo bilo ograničeno potrošnja na što će da ide. Ne može da ide samo na... Zna se kako je teško zaraditi da vam... E, to je posebna priča, imate dva sjajna sina. Kako ste ih vaspitavali, ali o tome ćemo kasnije da bome. A da li je uticalo na vaše učenje, na školovanje, to što ste se selili? Da li ste celu osnovnu školu završili u Orašju? Ili... Celu osnovnu školu, svih 8 razreda smo završili u gimnaziji, u Velikom Orašju, ali bilo je slučajeva kad su se selili bile češće kod drugih. I onda su menjali sredinu, školu i tako da, to je bilo naporno i teško. Trebalo je prilagoditi se i novim uslovima i ljudima i atmosferi i tako dalje. Ja sam imao sreću da je svih 8 razreda, bio sam odličan đak, da se malo pohvalim, u to vreme, ali bio sam nestašan. I na jednoj školskoj svečanosti na kraju osmoletke direktor je delio knjige ovim odličnim đacima, a jedan, tu je bio neko drvo, neki orah, i jedan se popao gore i nas ostale je uznemiravao. Ja u momentu sam ga povukao za nogu i on je pao dole i napravio se gužva. Direktor je pogledao, kaže, ko je to uradio, oni svi prst na mene, ja nisam, on je dirao me i tako dalje. U momentu je uzeo knjigu koja mi je bila dodeljena, precrtao, da iksirao tu knjigu i taj pečat škole i predao knjigu biblioteci. Ja te godine nisam dobio knjigu zbog tog nestašluka. Baš drastična kazna. Da, danas to ne bi tako bilo, verovatno. E, kad ste došli u gimnaziju, jeste strahopoštovanje izazivala zaista ta zgrada decenijama kod mnogih generacija. Šta je još ostavilo utisak na vas? Kako ste se odmah u kolektivu, u odeljenju prilagodili? Bilo je đaka putnika, kao i uvek. Bilo je palančana i bilo je nas dođoša, tako da kažem. To se govorilo sa sela, došli su. I sad ovi domaći palančani odavde su se znali međusobno, njima je bilo lakše, pa su se družili sa gimnazijalcima iz osnovne škole, nama je bilo sve novo. I trebalo je snaći se. Kažem, ja sam se uplašio i smatrajući da sam solidan đak, sad ako zapnem i sve snage da učim, da se trudim, da slušam, valjda ću biti dobar. Ispostavilo se da sam baš to ozbiljno shvatio i na kraju prvog razreda sam bio najuspešniji u odeljenju, što me osokolilo za kasnije, pa sam onda krenuo i u sekcije sport, fudbal, šah, naravno, o tome ćemo pričati, nadam se, i tako se nastavilo sve 4 godine. Na kraju sam u trećem razredu bio predsjednik omladine čitave gimnazije, trudeći se da pomognem svima koji su to tražili i koji su hteli. Da, a to je bila čast onda. Bio je jedan period kad se tako sa nepodaštavanjem govorilo o tim vremenima, o tim idealima.
ali je zaista čast bila biti rukovodilac tada u to vreme, neki omladinski, i nije moglo tek tako da se dođe na to mesto, to je moralo dobro da se zasluži. Morao da se bude disciplinovan, solidan džak, pozitivan, da. Ne mora da bude odličan, naravno, da razume šta učenici traže mimo redovne nastave, tim takozvanim vannastavnim aktivnostima, naravno sportskim aktivnostima, bilo je tu i sastanaka društveno-političkih i tako dalje. Omladina je bila tad usmeravana prema partijskim ciljevima i to smo mi prihvatali kao jedinu dobru mogućnost. Nije nam se nudilo ništa drugo, a to što se nudilo trebalo je prihvatiti. Da, i iskoristiti na najbolji način. Da, tako da smo najviše, moja generacija iz tog vremena, ja sam 1960. upisao, znači eto, 64. završio, 54 godine kako je se ima tome, je gradilo one terene sportske u gimnaziji, košarkaški, rukometni, to je bilo privatno zemljište sa nekim čudima, ševarom, zatrpanim bunarima i tako dalje. Direktor tadašnji Srbo Zdravković je organizovao omladinu i sve učenike u slobodnim aktivnostima da se to uradi uz pomoć naravno stručnih ljudi, građevinaca i tako dalje. Vrlo smo bili ponosni kad se to završilo i kad smo mi mogli da igramo na terenima koje smo mi izgradili. Vaših ruku dela. Posle toga je već krenulo i savezne akcije, i lokalne akcije, Živino svetlo do bolnice. Išli smo na saveznu radnu akciju, jedna ekipa nas, bili smo udarnici, specijalno pohvaljivani i tako dalje. Biće mnogo samohvalisao da pričamo o tome, ali bili smo u zanosu stvaranja i rada. Bez obzira na ideologiju. Ideologija tu nije bila važna. Bilo je važno druženje kroz rad. A to je bilo veliko zadovoljstvo. To je bilo, sad, po neki put kad prođem mostom preko Velike Morave kod sela Mijatovca između Ćuprije i Jagodine, setim se da sam ja tu radio kao akcijaš na saveznoj akciji 62. godine. Jedno sasvim drugačije vreme entuzijazma. Pa, entuzijazam je bio veliki, a i podsticaji su bili takvi. Profesori nisu bili ex katedra. Trudili su se da svojim primerom, to je bio većina u kolektivu, da svojim primerom, svojim nastupom, svojim zalaganjem nas motivišu, mimo verbalnog motivisanja, da mi to primerom ličimo. To je najjači primer i kasnije sam to shvatio kad sam ja drugima davao primer, da je najjači primer ako ti uradiš pa pokažeš, ne vi napred, nego za mnom. Da. I završiste vi tu gimnaziju koja je bila na Glasu, onda i... Jeste. Posle se pokazalo, pre nego što nam ispričate kako ste odlučili da mašinstvo upišete, da li ste imali neke sklonosti pre, ispostavilo se da su vam to priznali. Jednu anegdotu sam čula kada vam je radnik kasnije u Goši rekao kao da je završio gimnaziju. A da, to je bilo interesantno kad sam već bio u Goši, to da pravimo digresiju. Bio sam rukovodilac kontrole kvaliteta i interesovao me kvalitet, a bivalo je da se zabašuri kvalitet ili da bude loš i onda nema potpisa, onda nema ni plate za one koji rade tako. Došao je i napao me da će da dovede radnike kod mene zato što ne budu primali platu. Ja sam mu rekao, dođi, ali vidjet ćemo koga će oni da napadnu, tebe ili mene, kad im objasni zašto nije to potpisano. Jedan sa strane je slušao naš razgovor, ovaj se sve više povlačio koji je došao da napadne, a onaj sa strane kaže, gde ćeš ti s njega, on je završio gimnaziju. Meni to bio kompliment. Naravno. Bez obzira na fakultet. Da. A kompliment je i za gimnaziju Palanačku. Kako ste odlučili? Pa bilo nas... Kako ste izabrali svoje životno zanimanje?
Profesorka Radojka Marković Ivanović, da, matematičar, je bila poznata po svojoj strogoći. A nas nekolicina smo bili solidni matematičari i rešimo iz odeljenja trojica da uzmemo diplomski rad iz matematike. Ona se iznenadila jer retko, kaže, retko ko je to uzimao u to vreme, bila je strah i trepe, to će da nas obori, ovo ono, mada smo mi bili solidni matematičari, ali nas plašili oni, a ne ona, nego drugi. I uzmemo nas trojica, to sa uspehom položimo uz njenu pomoć, naravno, mentorstvo, bila je veoma zadovoljna sa nama i sva trojica odlučimo, pa i po njenoj nekoj preporuci, a i po roditeljskoj, da upišemo mašinstvo kao dobri matematičari, jer je tamo matematika uglavnom zastupljena. Da. Ustalom, u životu je matematika često zastupljena. I šta se desilo? Na matematici 1 na prvoj godini kolega odavde, Slobodan i ja, kad smo krenuli da polažemo, dobijemo u prvom roku i onu šestice. Pa smatrali smo da znamo više. A profesor je dozvoljavao ko smatra da zna više, da dođe u kabinet kod njega i da odgovara za veću ocenu. Među nama je bio i jedan Sarajlija koji je dobio 9 i kaže, ja hoću banku. Mi smo se smijali, on dobio 9, mi dobili 6 i idemo da to popravljamo. Nas nekolicina otišli u kabinet. Profesor kaže, drago mi je, mladi ljudi, da ste vi ambiciozni, da hoćete veću ocenu, možda sam ja pogrešio i tako dalje. A moj drugi kolega Slobodan kaže, nažalost pokojnije, kaže, profesore, a je li nama ova šestica zagarantovana ako mi ovdje ne pokažemo neko znanje? Kaže, pa znate kolega, nije zagarantovano zato što sam ja možda pogrešio i dajući tu šesticu. On me pogleda i uhvati se za kvaku, ja za njim i odosmo nazad bez da popravljamo ocenu. A Slavije je ostao 40 minuta je odgovarao, izlazi razbrušen znojav, mi vidimo šta je, kaže, dobio sam banku. Banku, ipak je uspeo. I on je ipak uspeo. Bilo nam je ovako čudno, ali tako se desilo. Da, da, da. Ali eto, koliko je dugo pokazivao svoje znanje na institutu. Da, pokazivao znanje, proverao ga skroz. Da, da, da. Da li baš zaslužuje. Na fakultetu nije bilo problema? Pa, kako se uzme? Teška je ta matematika. Prvo, ono smo svi iz straha opet od fakulteta položili u junu mesecu i došli smo svi važni u Palanku, tad su studenti skupljali posle junskog roka, hoće da idu na more ili da ostaju ovde na jezero, na Mlaku i tako dalje. Onda smo mi išli ovako važni, nemamo šta da radimo, da spremamo ispite i tako dalje. Pitamo jednog, kako si ti prošao na pravima? On kaže, pa dao sam, kaže, sve ove vojne predmete, a civilne nisam. Kako to vojne? Pa kaže, položio sam predvojničku obuku, kaže, a ovo mi ostali ispiti. Bio ovako malo humorno. E sad, kad se taj strah iščilio i kad smo videli da mi Beograd ne znamo, jer smo samo znali menza, fakultet, stan, menza, fakultet, stan, kao onaj tamo na reality show, kuće, posao, da upoznamo malo Beograd, da idemo na utakmice, da idemo u pozorište, da idemo u galerije slika i tako dalje, da upoznamo Beograd u drugom svetlu. Druga godina je onda bila ostavljena za kasnije. Da. Nije u junu. Nije u junu. Ma nije ni u septembru bila. Izgubili smo drugu godinu glatko. Pa smo se onda roditelji pitaju, a šta je sa vama? Jel vi to i ovako i onako? Na kraju, ja sam se na fakultetu za vreme studija zabavljao sa sadašnjom suprugom,
Palančankom, koja je studirala arhitekturu i tu smo dosta vremena trošili, i ona i ja. Da smo posle nekog vremena zaključili da je bolje da ozvaničimo našu vezu, da. I onda će nam biti lakše da studiramo. I da živite zajedno. Da, i tako da dalje. Studirate. Da smo to uradili i krenulo je na bolje. Ali došao je prvi sin i onda smo se opredelili ko je bliži kraju da taj prvo završi. Pa će taj da izdržava porodicu, a to sam bio ja. I na kraju... Pa znači ja sad ne mogu da vam postavim ono klasično pitanje, završili fakultet, pa posao, vojska, ovo, ono, pa onda ženitba, nije to kod vas bio slučaj? Nikako, to je bilo sve obrnutim redom. to je interesantno možda za neke, zna se ono klasika, da. Završi školu, osluži vojsku, zaposli se, oženi se i stignu deca. E, kod mene je bilo obrnuto. Ja sam se prvo oženio, pa je stiglo dete, pa sam završio školu, pa sam otišao u vojsku, pa sam se zaposlio na kraju ugoši kao stipendista. Ali sve je krug zatvoren, samo drugim redoslednjom. Da, to je najvažnije. Ali nije bilo lako, verovatno. Pa nije bilo lako. Kako se onda gledalo na studentske brakove? Danas je to malo drugačije, malo su nam kriterijumi drugačiji. Pa znate kako, ja sam, bilo je to stepenasta nastava u to vreme, ja sam već bio inženjer prvog stepena, ali studirao sam dalje. I računali smo na onu najgoru varijantu, ako nas ne prihvate njeni i moji, da ćemo ja da se zaposlim, a tražili su se mašinici u to vreme i sa prvim i sa drugim stepenom, pa ćemo nekako onda da guramo tako sa mojom nekom zaradom. Mislim, roditelji i njeni i moji su nas prihvatili zdušno, prihvatili sve naše želje i mogućnosti, podržavali nas i onda je išlo mnogo lakše. Ne. Boravili smo i kod jednih i kod drugih neko vreme dok nisam kao inženjer u Goši dobio stan. Ali možda je interesantno ovaj kraj, da vam kažem, studiranja. Da, pa naravno. I tu nešto neobično. To je bilo isto neobično, vrlo neobično. Ja sam radio diplomski, ali se to odužilo malo više, nekih 3 meseca preko leta, i dobijem poziv od čuvenog Čikagliše iz vojnog odseka da ja treba da idem u vojsko krajem oktobra meseca. A ja sam negde oko 10. privodio kraju, ali još ne taj diplomski rad. Onda ja ubrzam to sve, pa onda predaja profesoru, pa profesor da pogleda sve to. Na kraju se zaključilo da ja mogu da polažem diplomski 27. oktobra na Svetu Petku, a bio je petak. I da polažem diplomski rad. Ja sam otišao tamo, položio sam to, dobio sam 9. 29. evo za koji dan će biti rođendan, sam imao rođendan, a 30. u ponedeljak sam već bio u Zagrebu u školi rezervnih oficira. U utorak kad sam se obukao u uniformu, vidim da sam preskočio neke 3 stepenice za 4 dana. Bio sam student, sad sam diplomirani mašinski inženjer i pitomac, da kažem, škole rezervnih oficira u Zagrebu. Pa to su ovako važne stvari u životu i potrebno je vremena da se slegne po nešto utisci, da se čovjek navikne i na diplomu i na odlazak u vojsku, i danas se to i proslavlja i tako, a vi niste imali vremena. Sve je to bilo 3-4 dana i na kraju su mi tamo u vojsci posle nekoliko dana pitali, a ko je tebe poslao ovde? Kako, ko me je poslao? Rekao, pa Glišo, rekao, naš referent iz vojnog odseka. Pa ne, nisam rekao referent. Kaže, pa taj ne radi u Saveznom sekretarijatu za narodnu odbranu. A što bi, rekao, on tamo radio? Radio u Palanci, tamo me poslao. Na kraju se ispostavilo da su tamo deca generala, političara, da je to elitna škola za rezervne oficire tehničke, i da sam ja tu zapao Glišinom odlukom. Kad sam ga kasnije pitao, što si ti mene poslao tamo, pa kaže, pa ti si napredan omladinac, pa si završio. Da, on je smatrao da zaslužujete da budete. I mi treba, kaže, nečim da se pohvalimo. Kažem vam, između ostalog, ne znam da li je to
važno za publiku, u toj zašto grupi ne? Su bili sinovi trojice generala iz general štaba vojske Jugoslavije, sin Petra Stambulića Mihajlo, sin Vladimira Bakarića, Vladimir se isto zvao, elektroinženjeri, mašinski inženjeri, to je bila takva ekipa. Kako su vas prihvatili? Vrlo, vrlo, vrlo prijatni ljudi, nezavisno od toga nisu ko bili razmaženi roditelji, sinovi nisu političari. Bili razmaženi, tražili, doduše Vladimir mlađi. Mlađi, Vladimira Bakarić je imao stan 300 metara od kasarne, ovaj, i jednom prilikom je čak hteo da me pozove na kavicu, ja sam hteo da pijem kafu, ali to nije bilo značajno, mi smo se sa tim šalili. Da, da, da. Ja sam bukvalno i krenuo prema jedne nedelje prema njegove vili, on je otišao ranije, stražar na ulazu pita, a šta ti tražiš ovde? Ja sam u uniform, pa rekao, došao sam na kafu kod Vladimira. Kakva kafa, beži odatak. I tako nisam odatak. Ne popi se kod Bakarića tu kafu. A je li kuvao junior Bakarić? Kuvao je, da, uvoći, kuvao kafu. Da, da. Ja sam upotrebljavao često ono bre, naše da. Srpsko, a oni su kaj. Ali nije bilo nacionalno na toj osnovi, nego smo se šalili. Prihvatali smo različitosti. Da. Što je, nažalost, kasnije bilo mnogo, mnogo loše. Potpuno drugačije, da. Još nešto da vas pitam, u vreme vašeg studentskog života bila i ta 68. Šta se događalo? Aha, to su posebne priče. Da, bio sam student 68. godine, demonstracija čuvene, zna se, istorije, sad su prave priče i pisanja bivših 68-aša. Znate kako, ovde je bilo mirnije naravno nego u Beogradu. Ja sam bio u Beogradu i prisustvovao svim tim, ne protestima, bilo je na fakultetu sastanaka o tome šta se dešava, kako i tako dalje, nisam bio na Novom Beogradu, na onom čuvenom tamo podvožnjaku, i onda smo rešili, kad se to malo već počelo da smiruje, da dođemo kući, nas nekolicina, i iz Beograda smo stigli na železničku stanicu ovde, Palanočku, i tu nas neki civili pokupiše i pravo u komitet. Ajte vamo, pa nećemo mi tamo, da razgovaramo malo, nije ništa ozbiljno, i tako dalje. Sekretar partijski, organizacijni sekretar bio je Ilija Banković, Kusačanin. Prosvet, sećam ga se i danas. I nas je primio. Tu smo bili jedan sa saobraćajem, sa ekonom, nas četvoro, petoro u grupi i tu još neki ozbiljni Palančani koji su sedeli i čekali da mi dođemo, jer se znalo valjda da dolazimo, pratili nas. Na kraju smo došli, seli, i ustao je, pa ne znam da li da kažem, rezervni pukovnik ili potpukovnik iz rata, koji je počeo da osipa paljbu da smo studenti došli da podbune radničku klasu, da širite ovde, i da protiv Tita i države krenu i tako dalje. I takvi elementi koji su antidržavni, treba ih uhapsiti, i ako ne može da se uhapse, da se prijave miliciji, da se to odmah eliminiše u začetku. Nama bilo krivo, niti smo imali takve ideje, niti je to bilo opšte rešenje. Bile su parole dole crveni buržuji, jer su počeli da žive buržovskim životom u to vreme. Da se raslojavaju. Ja sam sedao pored tog organizacionog sekretara, čeka Ilije Bankovića, a ona je rekao, znate, ti studenti koji su došli imaju univerzitet, imaju simbol crveni univerzitet Karl Marx, to je bila jedna, nije značka, nego parče tkanine, gde je pisalo, to smo dobili na fakultetu,
I ako primetite da oni to imaju, mora da odmah budu uhapšeni. Mm-hmm. Ja kakav sam bio prznica, ustanem, izvadim tu krpicu i kažem, evo, ja imam tu krpicu. I ako smatrate da sam ja protiv vas i države, molim vas da me uhapsite. Ovaj pored mene kaže, u mladinac, nastavi samo, osokoli me ovaj. Onda ja počnem da sipam. Kako se prema krpici ne određuje pamet i pripadnost društvu i napretku i slobodi i tako dalje, oslobodim se ja. Redom, ona je učuto, a nas su pustili, ali mi nismo hteli da idemo. Pa šta ste vi dali za ove studente i omladinu? Pa jel Goša dala, jel opština dala, jel imamo dom omladine, napravljena je robna kuća Beogradu na mesto doma omladine, pa mi nemamo gde da se sastajemo, pa nemamo ni elementarni novac i tako dalje. U to se pojavio i generalni direktor Goše pozvan da dođe i kaže... Nije se pojavio, nego smo kasnije, sutradan išli kod njega po zahtevu sekretara, da popišemo ko šta hoće da studira da bi dobio stipendije. Interesuju se tehničke struke da bi se dobile stipendije i da bi oni mogli da nas pomognu i da nam daju čak i novac za kulturno zabavni život. Ja sam rekao, takva obećanja su smešna, mi smo i ranije dobili obećanja, pa je ostajalo na tome. Onda su se oni obrecnuli na mene, kako to može, pa mi smo ozbiljni ljudi. Otišli smo sutradan kod direktora, on je ispunio sva obećanja. I dali smo spisak onih koji studiraju, koji bi mogli da budu dobri u Goši, da se dobiju stipendije, da se potpišu ugovori. To smo sad iskoristili situaciju. Pa da. I određenu sumu novca ili imate, kaže vi, studentsko udruženje, mi smo ga na brzinu oformili odmah. Imate žiro račun, imamo. On je uplatio neku pozamašnu sumu novca, ne sećam se, ali glavno za godinu dana unapred smo mi mogli da organizujemo te kulturno-zabavne priredbe, igranke i tako dalje, kao što je bilo to vreme. I dali su nam sadašnja muzička škola gde je, tu je bio kao dom omladine, dali su nam prostorije da mi možemo da organizujemo. Tako smo mi profitirali na taj način od tih demonstracija. Pa lepo ste se snašli, lepo ste to iskoristili. A da li ste zbog tog svog stava, kažete, prznica, da li ste nekad imali ozbiljnije probleme? Pa jesam, ja sam, da vam kažem, posle toga sam ja postao predsjednik Saveza studenata Palanke, zavičajnog kluba studenata Palanke, a mogu sam da dopadnem zatvora, to su sad ekstremnosti. Pa iskakanje iz koloseka, iz kolotečine, to je privilegija mladih. Da, oni ne vole... Ne mire se sa ustaljenom nekom praksom, istražuju i tako. U to vreme smo većina nas hteli da sami odlučujemo o sebi, da menjamo sistem, da menjamo navike, da kao većina mladih, sad ja ne znam, današnja omladina, ja sam već deda, unuka i ona već ima takve ambicije, iako je tek sedmi razred, menjati, da, pa biti slobodan, tim godinama mladim, to je bunt neki. Bunt protiv nečeg šablona nekoga, to je bilo normalno, ali trebalo imati, kako se to kaže, petlju da se naravno, to uradi, inače slede sankcije, ili zatvor ili ovamo, ili pukovnik ili pokojnik. Tako je. Znači, prošli smo nekako kroz taj vaš put koji nije bio tipičan, da se završi fakultet i ostalo. Kad ste završili vojsku, je onda konačno došao posao? Da, odmah posle tri dana dolaska iz vojske sam došao, prijavio se da radim. I umjesto, ja sam smer saobraćenog mašinstva završio na fakultetu, očekivao sam da idem u drumska vozila koja su u to vreme bila oformljena, tada su se radile kamp prikolice, na njima sam diplomirao, oni mene pošalju u šinska vozila. Ja sam počeo da se smijem, rekao, to zato što mi je otac železničar, pa poznajem vagone, uopšte vagone nisam poznao.
Međutim, kažu, snaći ćeš se ti, moći će to sve. I ubaci me odmah u kontrolu kvaliteta. Još teže. Znači, onaj ko kontroliše mora da zna šta kontroliše i da. Kako kontroliše. Tražio se inženjer sa 5 godina staža i znanjem nemačkog jezika. Interno. Ja sam samo bio inženjer. Niti sam znao nemački, niti sam imao 5 godina staža. Sreća da sam dobio najboljeg rukovodioca i za mene najbolji rukovodac koje sam uopšte imao, Dušana Stevanovića, pokojnoga, koji je bio Dobričina, diplomirani mašinski inženjer sa velikim iskustvom, pedagoškim znanjem, željom da pomogne. To je nešto neverovatno šta je on uradio, ne samo sa mnom, nego i sa drugim mladima koji su dolazili. Kaže, on je znao nemački jezik, ali mu je trebao pomoćnik. A posao se odvijao sa Poljacima. Poljaci su naručili spavaće kola, restoran, vagone kod nas i trebalo je sada neko da bude koordinator sa njihovim kontrolnim organima koje su oni iz državne železnice slali da kontroliše na licu mesta, da ne bi bilo posle programa na kraju da se vraćaju. Da. Ja sam ekspresno u roku od 3 meseca naučio poljski jezik. Kako ste učili? Poljski u 100 lekcija Aha. je bio, a onda i sa ovim Poljakom sam bio neprekidno. On je spavao u klubu, onda sam ja morao i da mu budem turistički vodič po Palanci i okolini u slobodno vreme. Ja sam insistirao da on govori poljski, pa kad ja ne znam, onda uzmem rečnik pa pogledam i tako dalje. Na kraju sam ovladao toliko dobro, gramatika naravno nije išla baš tako lako, da smo na završetku nas dvojica preveli uputstvo za rukovanje i održavanje vagona sa srpskog na poljski jezik u tandemu. Znači, znali smo šta je tehnički jezik. Da, da. Ja sam prevodio ja biti hteti, da. A on je ubacivao to u gramatički smisao. I to je bio takav prevod da su ovi bili zapanjeni sa kvalitetom kasnije koji su bili, čudili se koji je prevodilac bio, ko je to da, prevodio. Da, pa steklo se kod vas sve i znanje, tehničko znanje i znanje poljskog jezika da. Koje nije bilo gramatičko znanje, da, naravno, da. I upakovali smo se. Znate kako, prevodilac iz Beograda je tražio neku basnoslovnu sumu, ne znam, u to vreme u dolarima je bilo, da prevede. I kad su ovi naši krenuli sa tim, znate, postoji izraz kolevka vagona, tehnički izraz, vagon, kolevka vagona kao deo vagona, ona je prevela potpuno drugačije, kolevka za decu ili tako da, dalje, kolevka da. Nije, što nema veze, što nema veze to, i slične stvari, recimo, krov i tako dalje, bili su, ima sličnih reči koje drugačije znače u poljskom i srpskom jeziku. I na kraju jedna kratka anegdota, ako to mogu da kažem, išli smo, taj poljski inspektor koji je bio stariji od mene, bar jedno 15 godina u to vreme, znači zreo čovek, sed i plavo ok, i ja kroz vagon, gde su naši radnici radili stolariju, struju, zna se po vagonu šta ide. I on meni na poljskom priča šta treba da se uradi. Ja na poljskom odgovaram da ću da zapišem, da određene službe angažujem i da to krenem. A ovi naši radnici se domođavaju i kažu Boga im njihovog, onaj napred maturi i liči na Poljaka, ovaj brkati, kaže, sve liči na našega. Ne znajući mene kao na ovaj tu. Ja se okrenem, pa i njemu vratim psovku i kažem, pazi, kaže, ovaj naš. Kaže, tako je to bilo ovako smešno dok me nisu upoznali, naravno. Posle šinskih, koliko ste se zadržali? 2 godine sam bio u šinskim vozilima, a onda su... Ja sam teo i školski da napredujem i upisao sam magistraturu na fakultetu organizacijalnih nauka, na FON-u.
ali to nije moglo baš tako lako uz rad, uz porodicu i sve to. A pojavila se prilika da školski centar Goša traži pomoć od Goše, jednog diplomiranog mašinskog inženjera. I ja čujem, napravi se razgovor, može, može. Meni je odgovaralo, navodno, manje ću da radim u školi, pripremu, znam, znanje, da. To i tako dalje, da završim magistraturu koju sam započeo i koju Goša plaća troškove za to. Da. Računao sam na godinu, još jednu, magistratura je bila 2 godine, međutim, ostao sam 3 godine, ali nisam magistrirao. Završio sam 3/4 ispita, znači 5 ili 6 od 8, tako nekako, ali sam stao. I u školi ipak bilo dosta obaveza. Još je direktor škole tražio od mene da položim i stručni ispit za rad, pa sam i to morao da položim, na kraju i to sam položio, ali posle toga me vraćaju u Gošu, traže, kaže ti, vrati se natrag, naš si stipendista i tako dalje. Tako da se taj period od 3 godine u školi, po mom proračunu, meni nije isplatio, u stvari jeste, zato što sam stekao nova iskustva i otkrio kod sebe neke pedagoške kvalitete koje sam mogao da primenim kod dece. Pa da. A znate šta kažu različitih mišljenja, to ima i tumačenja, dođu stručni ljudi, inženjeri iz Goše, na primjer, ali nemaju izgrađen taj pedagoški aspekt. Da. Kako je to kod vas? E, tu sam bio uspešan, mogu da bude malo neskroman. Naravno da su mi kao nova ili dali najgore odeljenje, 3. godinu KV radnika, koji su učili ruski i nemački, a ja sam imao u gimnaziji samo francuski. Međutim, sve ostale predmete ja sam mogao da im predajem. I kad je došla gužva da su oni poslednji bili od svih 16 odeljenja, na početku školske godine, ja sam rekao da moraju da budu na kraju odmah iza tehničara, pošto u tehničkoj školi su bili malo jače, bolji đaci u odnosu na KV školu u to vreme. Kako, kaže, da budemo? Ko će da nas nauči? Ja sam odgovorio i ja ću sve predmete, kaže, i srpski, i matematika, ne znam, mašinski elementi, tehnologije obrade, mehanika, sve ću to da predajem posle škole kome treba, da bi bili pozitivni. Bio izazov i za njih. Naravno, kao na svakom novom poslu, čovjek hoće da se istakne, pokaže i tako dalje, ja sam to krenuo. Bivalo i onih koji su gledali da eskiviraju, jer trebalo je učiti. Ja sam ostajao koliko treba i za đake putnike sam organizovao kako se prevoze, koje idu autobusom, za voz i tako dalje. U jednom momentu jedan ga nema 15 dana. Nema ga nedelju, ne 15 dana, nema ga jedno 3-4 dana, tretiraju ga kao bolesnog, ja tražim opravdanje, nema opravdanja, razlazi sam starešina, gde je, kaže, uhvatila ga zavarivačka vatra. A to znači da mu je oštećen vid, jer ako se gleda bez naočara u zavarivačku vatru, onda bole oči i treba da se interveniše lekarski i tako dalje. Međutim, posle 4. ili 5. dana to ne može da vredi, ta činjenica. Ja onda uzem njegovog druga iz sela, a Zanjac je bio, i kažem, sedaj sa mnom u fiću, idemo da obiđemo bolelog druga. Nemojte, kaže, profesore, mene će, kaže, da grde i da mogu i batine da dobijem. Rekao, ti meni da pokažeš samo kuću gde on boravi, a ja ću ostalo, ti će da izađeš. Samo da ja, da ne idem po opštini da to tražim. Desilo se to, otišao sam, nađem čoveka, otac istovaruje stajnjak u dvorištu, prestajem se kosam, rekao, šta je sa sinom? Kaže, kako šta je sa sinom? U školi je. Rekao, on u školi nije već 7 dana. Ja sam došao da pitam, kažu da je oboleo. Kako oboleo? Ona je uzeo odmah jednu motku da ga bije tu predavno, međutim, onaj nije bio srećom tu. Ja kažem, dođite,
dođite u školu da nas pravimo. Ako je tako, kažu, ja ću da ga, ne, ako ga prebijete, ne može da dođete, da. Tako dalje, on je onako bio euforičan. Završilo se tako što je on promenio školu. Ispisao se, nismo ga izbacili iz škole zbog neopravdanih izostanaka, nego je došao otac, uzeo dokumente, otišao u drugu školu, to se završilo, ali su ostali slični njemu zaplašani, da. Bili prihvatili moj sistem, radi, da, mora, pa ćeš da imati uspjeh. Pa i kako je odeljenje bilo? Bilo je deveto, odmah iza tehničke škole, na kraju, pobrao sam ja aplauze i oni, ali, evo da vam kažem još nešto, malo se uči o bontonu, pogotovo u toj vrsti da. Škole, i často i razne strešine, izostanci, ocene i tako dalje, ja uvedem da njima ceo čas posvetim pravilima, nekim pravilima bontona. Ulazak u restoran, pridržavanje stolice, naručivanje, kretanje sa devojkom i tako dalje, i tako dalje. To je bila mrtva tišina. Kad je zvonilo, oni su rekli kako je brzo prošao čas. Proletelo, da. Idućeg časa, kaže, mi ćemo da rešimo sva pitanja izostanaka i ocena, ali da nastavite sa ovim. Bilo lepo. Da. Da, zaista lepo. Pa zašto diskriminacija dece ako idu u tu školu da nemaju pravo na neka druga znanja? Zaista lepo ti se. I sigurno oni to pamte i primenjuju celog života. I danas me ponekad sretnu bivši učenici, sad su oni već 60-godišnjaci, jer to je bilo 75. do 8. Ja sam tada bio profesor u svojoj 30. godini. Porazgovaramo o starim vremenima, setimo se i ekskurzija. Da vam kažem, kao i svuda, duvan je bio zabranjen za učenike. Da, alkohol isto zabranjen. A kod mene su imali sledeće. Možeš da popiješ, ali da se ne napiješ. Tako su mene učili, tako ja vas. Ako je jedna čašica dovoljno, nemoj dve. Ako su tri dovoljne, nisu opasne, nemoj četvrtu. Naći meru, kao u životu uopšte. Za sve. I mnogi su dobro prolazili tako. A jednog su krili, ili je bio preterao, pa su ga sakrili tako da posle nisu mogli i oni da ga nađu na ekskurziji. Lepo završeni taj period u vašoj karijeri, a povratak u Gošu, je na staro mesto ili... Ne na staro mesto, onda su tražili drumđije. Da dođem, mi je to bio fah, prikolice, cementare, cisterne i tako dalje, čitav gdje je pozdravljena. Goša Fruhov je bila najveća američka firma na svetu za priključena teretna vozila. Direktor je bio nov, Tihoslav Tošić, i on je mlad došao na to mesto, relativno. Ranije se smatralo Goši da je zreo za neki položaj te vrste 50-godišnjaka. On je došao na to mesto sa svojih 39 godina, ambiciozan, krenuo je u akciju, pravio je... I potpuno promenio... Promenio imidž Goše i strukturu rukovodećeg kadra i tako dalje. Posvetio veliku pažnju mladim inženjerima i tehničarima, i ekonomistima i pravnicima. Držao je posebne sastanke sa nama mladima. I meni su tražili drumđije da dođem da radim u svom fahu, što je meni bilo... I onda sam krenuo od kalkulacija i tehnologije i tako dalje. Na kraju sam otišao u penziju sa mesta direktora fabrike drumskih vozila. Eto, to je moja karijera bila za tih 30. Ali dobro, to sad vi tako kažete, to proleti. Kako je išlo... Pa išlo je postepeno, znate, u Goši postoje određeni redosled, pogotovo za mlade ljude, kao lekari kad idu kroz razne odeljenja kao početnici da se upoznaju sa, tako smo i mi se upoznavali sa određenim službama, služba tehnologije, služba projektovanja, komercijale, proizvodnja, sve su to celine koje moraš da obiđeš da bi shvatio
kako se to radi, kako funkcioniše, kako funkcioniše, pa ćemo posle da odredimo gde ćeš da budeš i ko će da ti bude mentor. Radilo se vrlo sistematično sa mladim ljudima, što je pokazalo kasnije rezultat, ili Goša u naponu svog razvoja je imala preko 13.000 ljudi u celoj Jugoslaviji, Oure imala osim u Sloveniji. Znači i na Kosovo i u Makedoniji, u svim republikama imali svoje Oure. I kadrove izvanredne. I kadrove koji su bili firma, kad smo dolazili u posetu poslovnim partnerima, došli smo iz Goše, pa Energoinvest nas prihvata kao ravnopravnog partnera i uopšte Vaso Miskin Crni u Sarajevu, Janko Gredelju u Zagrebu, Želvoz, Šrinvoz i tako dalje, i tako dalje. Znači, Metalski zavod i Tito Skoplje, to je bila grupacija metalske grupe preduzeća, gde je Goša imala veliki ugled. Eto, nažalost, to sada nije za priču. Da, nažalost. Kada ste otišli u penziju? Pa, otišao sam u penziju u svojoj 60. godini. Sa nijednim uslovom za penziju, ni po broju godina starosti, ni po godinama staža. Desio se da sam tu ulogu ozbiljno shvatio kao i sve u životu direktora i našao sam istomišljenike koji su hteli da spasemo na neki način drumska vozila, jer počele su krize, to je bilo 2003. godine, pogibija Đinđića je bila tada, nemiri sindikalni, nemanje plata, nedovoljno novca za ulaganje u osnovno sredstvo i u repromaterijale i tako dalje. Pretilo je ono što se desilo na kraju, ali tada nije bilo toliko jasno i nije bilo toliko strašno. Onda sam našu grupu istomišljenika, starih dumđija, i pitao ih hoćemo li mi da radimo i da izvučemo, imam ideju, imam koncept, imam plan kako da to uradimo. Njih je to dojmilo, oni su prihvatili i krenuli smo i te 2003. pogotovo 2004. ne, 2003. glavno za godinu dana su isplaćene 10 plata, 10 ličnih dohodaka, što je bilo nezamislivo ni pre, a pogotovo posle toga. Posle se nije desilo. To je izazivalo velike napore. Ne osmočasovni, nego 15-časovni rad na svemu, i na putu, i u fabrici se ostajalo u dve smene. I radnici su prihvatali, njima je potrebno da imaju poverenje u rukovodstvu, kao i u vojsci, kao i svuda. To poverenje izaziva veće napore i rezultira dobrim rezultatima. Mislim, završava se posao. Da, ali ljudi su sigurni da će to biti. Ali su sigurni, pogotovo na platu. Obećam u petak, ja je dam u četvrtak. Zato što sam napravio plan da to bude ranije, pa onda puštam jedan dan, što je bilo nezamislivo. Malte ne ovacije sam dobio zbog toga, iako je to trebalo da bude normalno, naravno. Ali okolnosti su bile takve da nije bilo normalno. E, onda se je desio srčani udar. Nisam mogao da izdržim to. To što ste radili, da, košta zdravlje. I onda sam otišao na oporavak. Bio sam jedno 4 meseca kod raznih lekara, ne znam, Niška Banja, ovo ono, nije to bio tako tragičan čim sam ostao u životu. Na kraju moje drumđije iz proizvodnice rekli, onaj od ozgo ti je poslao šegrta, da ti je poslao majstora, već bi mi tebi venac kupovali, ali si se ti izmigolio, kaže, pa ti je poslao šegrta i ostao si u životu. Tako su komentarisali. I posle četvoromesečnog oporavka ja se vratim natrag. I celu 2004. radim, ali posledice su bile vidne. I lekari su krajem godine rekli, rizikuješ,
mnogo, ali i to je bilo uspešna godina, to je bilo lepo, ali nema se snage više. I onda sam... Pa čovjek stavi na tas šta je vrednije, da li da sačuvate... Pa lekari su odlučili u stvari, na kraju su me proglasili nesposobnim za rad, što sam se ja bunio na veliko, znači da sam načisto za starog lošća. A osjećali ste da možete? Da, tako. Divna karijera koja je to tako prekinuta, ali na sreću dobro, sačuvali ste zdravlje i dobro raspoloženje. Ne možemo da ne pomenemo, ne želim ja da ova se emisija završi, a da ne pomenemo vašu predivnu porodicu. Dva sjajna momka, dva sina i supruga, naravno. I taj divni vaš dogovor da na početku braka... Pa da vam kažem, i supruga i ja smo odrasli, tako reći, u patrijarhalnim porodicama, gde je porodica bila kako treba. Znači, zdrava, odnosi su bili jasni, nije bilo sukoba, stresova i tako dalje. Naravno, svuda ih ima, ali ne onih... Drastičnih nekih. Seizmoloških. Da. I... To je jedan uslov. Drugi, kad krenete kao studenti bez prihoda, bez kuće, bez stana, bez posla, onda ili ćete da uspete ili se odmah raspadate. Evo, za 10 dana mi ćemo da navršimo 49 godine braka. Ulazimo u 50-u, a sinovi već sada pripremaju fešto za tu 50. Godišnjicu iduće godine, 2. novembra. A bilo je tu i teškoća i problema, ali nikad nešto što ugrožava porodicu, što ne ugrožava odnose. Oni su, da li genetski ili ne, ali bili uspešni đaci. Da se vratim natrag, u gimnazijsko vreme moje, u formiranju ličnosti je genetika učestvovala sa trećinom, roditelji i vaspitanje sa trećinom i okolina i društvena okolina sa trećinom. Da. Sada je genetika 60%, da. 20% i 20% od druga dva segmenta. Drugim rečima, genetici se dalo veći prioritet i mnogo veći značaj nego što smo mi učili svoje vremeno, ja sam to pogledao. I ta genetika izgleda da su oni uhvatili, gledano sa sledeće generacije, suprugini roditelji su intelektualci, inženjer, profesor, moj otac je naknadno završio ekonomski fakultet u Zrad, majka je bila domaćica i krojač ženskog odela. Sa svih strana su bili čvrsti elementi za dobro nasleđivanje. Oni su bili vukovci, uzeli su svoje fakultete sami, bez našeg uticaja. Stari je završio elektrotehniku, mlađi farmaciju. Tako da smo u porodici imali 4 univerzitetske diplome iz Beograda, ja sam mašinstvo, supruga arhitekturu, umeđu vremenu, naravno, stariji elektrotehniku, mlađi farmaciju. Bilo to ovako neobično, ali to desilo se i tako. E sad su oni samostalni, naravno, jedan je bio Bojan. Bojane smo imali priliku malo bliže da upoznamo, ali ne bi bilo zgoreg da ga i u nekom periodu narednom posjetimo opet, da vidimo, promenio je posao, je tako? Pa da, on je bio jedno vreme u napredovanju od onog prodavca lekova u apoteciji, kako to počinje. Stigo je do Ministarstva zdravlja, inspektora za lekove i medicinska sredstva. Naravno, mi smo se malo pravili važni sa tim podatkom, ali on je jednom momentu rekao: tata, to lepo zvuči, ali slabo zveči. I onda je izašao odatle i otišao u privatnu firmu gde je bio manje opterećena, a bolje plaćena.
radili? Pa je to bilo praktično, ali eto, imali smo zadovoljstvo da nam sin bude u ministarstvu zdravlja. I kako je on meni rekao tad u emisiji, malo se bavim tim lošim momcima, ali sve je u redu, može da se izađe na kraj. Pa on je sad Beograđanin, on je tamo kupio sebi stan, mali, i postao Beograđanin sasvim. Ja kažem, dolaziš po siri kajmak u Palanku. Kod roditelja na selu. Mada to nije tačno, naravno. Ja se priča u žargonu. Kažite mi još jedan detalj. Kad je supruga odlučila da nastavi, da završi svoj fakultet, kako ste joj pružili podršku? Pa, dogovor. Ona je bila negde malo više od sredine kad smo se mi uzeli fakulteta, nego kod njih je mnogo obaveza na fakultetu, crtanja, projektovanja, kolokvijuma i tako dalje, i onda ne može to iz Palanke da se završava. Onda smo odlučili da ona ode kod rođaka u Beogradu, da stanuje tamo, a ja ću da budem sa decom, jako radim. I to je uspelo, i to je bilo organizacija. Ja sam nesuđeni magistar, završio sam posle specijalističke studije, a umesto magistrature. Ona skuva hranu za nedelju dana, stavi etikete, ovo je pasulj, ovo je podvorak, ovo je paprikaš, u zamrzivač. Za nedelju dana ona dolazi sledećeg vikenda, a mi to vadimo iz zamrzevača po dogovoru ujutru da bi ručali. A higijena, nabavka, škola, sve je to naše. Jedino hrana bila na taj način regulisana, i onda je to išlo iz nedelju u nedelju, onda je ona morala da ubrza to ili da se je čekaju. Nedeljom je bila pločijada kada je odlazila, kad će da se vratiš. Ali to završilo i onda smo se ponovo skupili svi. Sjajno. I divni rezultati na kraju, zaista izuzetna porodica. Samo mi recite kratko za šah. A to bi mogao da pričam još jednu emisiju, ali da. Nećemo da preterujemo. Šah mi je hobi kome sam posvećen od svoje 10. godine. Evo, za koji dan će biti 73. Sad se vidite koliko je to. Da sam sistematski učio, ja mislim da sam potrošio vreme za koje sam potrošio da završim fakultet. Vreme na šahu je adekvatno vremenu studija, kad bi se zgusnulo da, to. Da, da. Šah je borba intelekta, vi to znate, borba dve armije koje vode partneri, i pored oca na stanici u pauzi između dva voza, pogotovo uveče, se igrao šah. Ja sam učio pored njega, on je igrao sa svojim kolegama tamo. Onda sam ja počeo da igram, pa da pobeđujem neke, pa su me izbacivali napolje jer sam mali, kako smijem da pobedim starijeg. Otac se smeo na to, i na kraju u gimnaziji sam u završnoj godini na turniru bio prvak gimnazije. To mi je bilo značajno. U Goši kasnije sam nastavio to, i vaš kolega Stojilović je pisao o mojim uspesima, a ja sam sačuvao onaj Gošin list sa mojom fotografijom, na što sam isto ponosan. Bio sam prvak cele Goša, amaterski prvak, radnički prvak i tako dalje. Onda kasnije u klubu Radnik sa Kolonije, naš čuveni klub, šahovski Radnik, sam igrao u drugoj ligi Srbije, istočna grupa i tako dalje, ne znam već nivoji kako su bili. Turnirske partije išao po okolini, po čitavom istočnoj Srbiji, i na kraju su me stavili da budem i organizator, sam videli tu moju osobinu organizovanja, pa sam ja bio i predsjednik i vozač i igrač, sve skupa, i kukao kod opštinskih vlasti za neke donacije. Oni su to jedno vreme davali, na kraju kad su prestali, kad nisu hteli
ili nisu mogli, ne znam već, ali nije bilo interesovanja za to. Onda smo ugasili klub jer nismo mogli da se sami finansiramo. Nažalost je tako, jako je moglo da bude uz malo napora i razumevanja, moglo je da opstane taj radnik. E sad, da rezimiram, toliko me interesuje šak da ja sada sticam okolnosti sa još dvojicom, registrovan sam igrač za Radnički iz Svilajnca. Došli su, čuli su za nas, odazvali smo se i tamo je jedan pop u penziji, organizator svega toga, pozvao nas je, prihvatio, primio, rešio da nam plati put. Benzin, ali ste napravili transfer neki kao ništa, što ovi igrači? Ništa nismo tražili, samo nam je zadovoljstvo da igramo i to je krenulo tako da ja sad znam gde su Glavinci, gde je Lukovica, gde je Despotovac. E, to tako kako dalje. Biste znali okolinu Despotovac. Idemo tamo, Glogovac, idemo tamo, igramo šah, družimo se sa njima, prijatni ljudi, a igramo i dalje smo aktivni. I vi sa istim zadovoljstvom, sa nesmanjenim entuzijazmom i željom igrate šah? Dovoljno je da stane, pa da vam kažem, u vreme 90. godina. Imao sam partnera sa kojim se i sad poznajem, ali ne igramo toliko često. Igrao sam 26 sati neprekidno šah, brzopotezne partije. Ja mislim da su Bora Vukomanović i Jace Jeremić imali sličan rekord svoje vremeno, pa nas dvojica kao mlađi igranja šaha, to brzopotezne partije, ona mora se završiti za 10 minuta i tako dalje. To je tako bilo. E, i neka nagrada skoro bila. A da, evo sad ovih dana, početkom ovog meseca, oktobra, kao penzionerska ekipa, penzioneri Palanke, da, smo išli na olimpijadu trećeg doba u Vrnjačku Banju. Mm-hmm. I tamo, dobro, jesmo, uslov je bilo da budu svi stariji od 65 godina. Najmlađi 65, a najstariji 92 na celoj toj penzionerskoj olimpijadi. Bilo je 1200 ljudi, 211 ekipa i šahovskih manje bilo je oko 50-ak ekipa šahovskih iz centara Subotica, Pančevo, Beograd, Niš, Užice i tako dalje. Mi smo tu krenuli oštro, Prijepolje koji su bili ekipni prvaci čitave olimpijade smo pobedili sa 3-0 i da ne dužim dalje, na kraju smo bili drugi i osvojili srebrnu medalju, doneli pehar. Ja mislim da je i vaša televizija prenela tu vest. Uspehu, pa naravno, među toliko... Bili smo značajni da su se čudili koji su ti, a nas trojica smo zajedno imali 219 godina, odnosno 73 prosek. Najstariji 77. U šahu ove godine, više godine, znači više mudrosti i iskustva. I stabilnosti. Da, sigurno. Nesuljenja u neke neizvesnosti. Da, odmerenosti, jeste. Stižemo do kraja emisije. Pre nego što vam zahvalim, da vas podsjetim samo da pomenemo vaše unučiće. A da, stariji sin se oženio, ima dvoje dece, moju unuku, svoju ćerku Dunju i sina Borisa. Dunja je nasledila od oca neki matematički dar, ona je sedmi razred i u petom razredu, interesantno je to, sad deluje hvalisavo, ali je tako. Pa, ne može. U petom razredu je bila prvak škole u Vuku Karadžiću iz matematike, pa prvak opštine i na kraju prvak regiona, dalje nije bilo takmičenja iz matematike i isto to i srpskog jezika. I ja sam se šalio, nisam pravio tu atrakciju od toga, kažem, Dunja, ja dolazim na završnu svečanost da primimo te tri knjige što će da primiš ti, i kao odličan đak četvrta. Kaže, deko, bit će više knjiga. Zašto? Pa kaže, i opština daje po jednu knjigu za ova prva mesta.
Tako da sam ja ponovo putnu torbu da pokupim da vratite da to ide i da snimimo događaj. A Boris? A Boris je više za jezike. Mm-hmm. On već sada iza ovaj, kompjutere. On je sada već engleski sasvim solidno vlada, sad je dobio u petom razredu i francuski, a to je moj školski jezik, pa ga ja preslišavam, comment appelle-ti, on odgovara i tako dalje. Ovaj, matematika mu nije baš prijemčiva, ali zato muzika, muzikalan je, ima dara za muziku, već je kožući bio na testiranju i tako dalje. Ovaj, bavi se sportom, sad je trenutno kod vašeg kolege tu ovaj, na nekim takmičenjima, odnosno treninzima MMA, da, borilačke veštine, tamo vežba, primenjuje to, gimnastičar je dobar, testiranje i tu, ja sam pokušavao da to, ali nema takve naravno uspehe kao Dunja, međutim ima druge sklonosti, druge talente. I važno je da vi to prepoznajete i usmeravate. Da. Hvala vam Žarko za ovu divnu priču i neka ova emisija bude naš poklon u oktobru, jel tako rekao ste, da, mnogi da. Važni događaj i rođendan između jeste. Ostalog i sve bitne. Sve bitne stvari u oktobru, 2. novembra jedino što sam se oženio, inače sve ostalo je u oktobru. Tu ste malo zakasnili. Hvala vam. Hvala još jednom. Hvala.